Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Večeras ćemo da pričamo šta se to dešavalo u Srbiji protekle nedelje. Završeni su parlamentarni, lokalni i predsednički izbori u Srbiji. Srpska napredna stranka je pobedila, kao što ste i videli. Dakle, rezultat je 58,65% podrške, ali po prvi put ovog puta neće moći da formira vlast sama. Večeras o predviđanjima šta će se događati u narednom periodu u Srbiji. Razgovaram sa gospodinom Milovanom Balabanom, istoričarem i analitičarem. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu i kao što znate, uvek se rado odazovem kad me zovnete. Da, evo, rekli ste mi da se niste nešto osjećali dobro svaki put kad vas pozovem. Ja se nadam da ste sada Da, dobro. sad je dobro, sad je dobro. Šalim se, naravno. Evo, kao što sam i rekla na početku da razgovaram, malo smo i pričali pre emisije, kakva su vaše predviđanja. Rano je verovatno pričati sada još uvek o formiranju vlade, ali evo kakvu situaciju imamo trenutno. Po prvi put Srpska napredna stranka jako je ostvarila dobar rezultat. Neće moći sama da formira vladu. Pa evo, šta vi mislite kako će to izgledati u narednom periodu? Ja kažem, dakle, ubedljivo je osvojila najviše glasova i na parlamentarnim izborima. Tu će malo biti interesantno, nekako je, kako je rekao predsednik sam, situacija otišla u desno i to jeste neki trijumf desnice, ako se može tako reći. Pa evo da kažemo nešto o tome za početak, pa ćemo Da. dalje da analiziramo. Pa za početak da kažemo da je prvo na predsjedničkim izborima Aleksandar Vučić dobio koliko ono oko 58-59% Da. glasova, da. A očekivanja su bila 60, čini mi Da, se pa da. to je otprilike ispunjeno su očekivanja i možemo konstatovati da posle jednog mandata on je dobio drugi mandat još više nego što je dobio. Pre 2017. je dobio 55,6% glasova. Dakle, to govori o dominaciji i o njegovom ubedljivom trijumfu. Zašto je ovo bitno? Zato što se kod nas, kako god to bilo i parlamentarno i demokratski i tako dalje, najveća je bitka oko bitke predsjednika. Jer on predstavlja temelj jedne politike i realizacije te politike. Sjetimo se, kada padne predsjednik, kada je 2012. godine, ajde tako figurativno da se izrazimo, pao Tadić, onda je kao po nekoj komandi počelo da se ruši sva vlast. Jer oni su imali tada 2012. mogućnosti zajedno sa socijalistima da formiraju vladu, pa nisu mogli zato što je negde taj utisak, taj doživljaj kada padne predsjednik, onda pada jedna politika. Tako da je za Srpsku naprednu stranku i uopšte za vladajuću koaliciju ovo možda i najbitnija stvar. Još ubedljivija pobeda, dakle, overa jednog kursa koji drži Aleksandar Vučić prethodnih ili koji je držao prethodnih 5 godina. To je prva stvar. Druga stvar, na parlamentarnim izborima sada je izašla kompletna opozicija za razliku od 2020. godine. Moramo podcrtati takođe da je izlaznost bila znatno veća, neočekivano veća. I otuda u toj jednoj varijanti gde je Srpska napredna stranka gotovo sačuvala sve glasove, je sada najverovatnije 121-122 poslanika kako je sada projekcija. Mislim, nemamo još konačne rezultate, ali nešto bitno se neće menjati. Što govori da praktično zajedno sa manjinama ona može, dakle, da formira vlast bez toga da pozove bilo koga. Znači, ne može baš ono što bi rekli u dlaku statistički, ali faktički možemo reći da u praksi ona je sada i sama ostvarila pobedu i može da formira vlast. Druga je priča kako će to ići, u kom pravcu će ići zbog čitave ove situacije u svetu. Da li će Aleksandar Vučić ići na varijantu da formira samo sa manjinama vlast? Ja mislim da neće. Ja mislim da ćemo pokušavati da napravi što širu koaliciju, a o tom potom možemo pričati o tome. I treća, ona da je zaista, možemo reći, malo zamršenija situacija, to su ovi izbori u Beogradu. U Beogradu je takođe pobedila Srpska napredna stranka, 38% je dobila. Dakle, udružena opozicija prozapadna je dobila 21%, znači znatno manje. E sad, jednom kombinatorikom čitave opozicije, gde su ušli i stranke, kao što ste rekli, desnog spektra, odnosno ja bih rekao konzervativne stranke, znači jednim, moramo reći, ideološki neprirodnim udruženjem tih stranaka, možda će moći, to ćemo još videti, još nije gotova priča, možda će se steći uslovi da oni eventualno formiraju vlast u Beogradu. Međutim, kako sad stvari stoje za sada? Projekcija je da je Srpska napredna stranka osvojila 48 odborničkih mandata u Beogradu, a Socijalistička partija Srbije 8. To je 56, dakle, ako tako ostane, kakva je sada trenutno projekcija, znači i tim
neprirodnim, ideološki neprirodnim udruživanjem, opozicija neće moći da uzme vlast u Beogradu i praktično možemo reći da je ostvarena pobeda vladajuće koalicije u Beogradu ako ovako ostane. Naravno, ona nije ubedljiva kao 2018. godine, ali prosto možemo reći da je posle 10 godina vladavine ovo su sjajni, neočekivani rezultati, retko ko je posle toliko dugo godina vladavine ostvario takve rezultate. Setimo se 1996. godine je Milošević, posle znači nekih 6-7 godina vladavine, izgubio praktično sve gradove. Pa su onda bile one demonstracije i tako dalje, nije hteo da prizna rezultate, ali na kraju je konstatovan, on izgubio sve gradove. Otud je Beograd jako bitan, u smislu ako dođe do promene vlasti, ako da, bi došlo... Da, to se preslika i na ostatak Srbije. Da, sad, ono što je bitno također za Beograd. Beograd obično ide u paketu, jer to nisu obični lokalni izbori. To je, kaže gradonačelnik Beograda, to je treće mesto praktično u državi. Prvo je bilo predsednik, drugo je bilo premijer, treće je gradonačelnik Beograda. I to obično ide u paketu. Sjetimo se 2008. godine, kada je Srpska radikalna stranka tada sa Demokratskom strankom Srbije i Socijalističkom partijom Srbije formirala vlast u Beogradu, a onda posle formiranja republičke vlasti Demokratske stranke i Socijalističke partije Srbije došlo je do promene te vlasti u Beogradu odmah. Tako da, Beograd ide u paketu, imamo dosta kombinacija. Početna pozicija predsjednika Aleksandra Vučića je generalno dobra, a ona proističe pre svega iz podrške koju je dobio od naroda. 59% glasova. To je jedna ubedljiva pobeda kada imamo kandidata drugog koji je dobio neki 17-18%. Dakle, to daje jedan legalitet i legitimitet da najviše utiče na formiranje i vlade, naravno na republičkom nivou, ali na neki način da se teško može zaobići pokušaj formiranja nekakve vlasti bez Aleksandra Vučića i bez Srpske napredne stranke u Beogradu. Kako će to ići? Tehnički je moguće, ali kako će to ići, vidjet ćemo. Ali i pobeda Aleksandra Vučića u prvom krugu, zapravo on nikada nije išao u drugi krug od kada je predsednik, desilo se sa Tomom Nikolićem, tako bilo je dva kruga 2012. Ali od kada Aleksandar Vučić tu prosto u prvom krugu uvek pobeđuje, što je interesantan isto podatak u celoj ovoj priči. Znate zašto? Samo da dodam. A izlaznost, naravno, i to da prokomentarišemo zašto su ljudi sada, da li je to posljedica svega ovoga što se dešava inače na svjetskoj političkoj sceni ili prosto je nešto drugo u pitanju, ali dosta ljudi izašlo na izbor. Ja bih rekao da je to najbitniji moment. Neočekivano. Jer tektonske promjene su se desile sa ovim ratom u Ukrajini. To je više dimenzionalan rat i taj rat se vodi između Rusije i Ukrajine, ali on se pre svega vodi između kolektivnog zapada, kako se to danas govori na čelu sa Amerikom, da, protiv Rusije. Dakle, taj finansijsko-ekonomski rat koji se vodi je u stvari i ovaj rat klasični, vojnički, je u senci toga rata. I sada kada se treba negde opredeljivati, mi imamo ili kada nas teraju da se opredeljujemo, mi ne bi trebalo da se opredeljujemo, trebalo bi da izdržimo na ovoj neutralnosti, jel? Kada nas teraju, prosto u tom jednom trenutku se osetilo da je negde većinski narod na strani Rusije. Zbog raznoraznih faktora, zbog naših dugogodišnjih veza, zbog slovenskog zajedničkog našeg identiteta, zbog pravoslavnog našeg identiteta i tako dalje. Ali zbog čega se onda ne bi trebalo opredeljivati ako su to već činjenice? Ali i zbog toga, da, ali i zbog toga što smo mi bombardovani 1999. godine. NATO se širi praktično od raspada Sovjetskog saveza i Istočnog bloka, on se širi. On konstantno napreduje, ne ratnim sredstvima, ali on konstantno napreduje i ide ka granicama Rusije, a mi smo prosto i preživjeli to bombardovanje i možemo da razumemo kada recimo sada optužuju Putina da je Hitler, to su radili Miloševiću, kada optužuju, ne znam, da su Rusi počinili masovne zločine posle ovog povlačenja iz Kijeva, kada praktično možemo sve ono što su govorili za nas, samo da izbacimo naše ime i Miloševića i stavimo Rusa i Putina. Mi vidimo ta matrica koja je već otrcana. Da, dvostruke aršine. A gde su ukrajinski ovi zločini u prethodnih 8 godina? Zašto to niko ne pomni? Zašto to nije data medijska pažnja? O tome se ćutalo. Onome što se dešavalo u Donbasu, da je 14.000 ljudi poginulo, da je ne znam koliko desetine, možda i stotine dece poginulo, da postoji tamo Aleja Anđela, dece koja... Ali to je prosto... To je jedna geopolitička borba u kojoj Zapad želi da razlupa Rusiju. To je Brzezinski već otvoreno govorio 90. godina u
čuvenoj, vizionarski, da. Čuvenoj velikoj šahovskoj tabli. Ta rusofobija je jeziva. Da. Ona zaista... Dakle, govorio je, Rusija bez Ukrajine nije velika sila, ona postaje regionalna sila, a Rusiju treba podeliti na tri dela. Dakle, kad se setimo da je Albrightova pomenula više puta da treba Sibir, što bi Sibir bio u rukama Rusije, šta to znači? To znači resursi. I to Zapad radi stotinama godina. Kad god je u krizi, Zapad zaposedne kao kolonijalne sile koje su postojale u Evropi, sada je Amerika predvodnik svega toga, dakle zaposeda resurse po svetu. Znači, to je suština cele priče. Znači, oni Rusiju posmatruju od 90. godina i to je sad jako bitno. Putin, recimo, je pokušavao jedan model da nađe u kojem će on sarađivati sa Zapadom. Ne može se reći da nije pokušavao. Međutim, oni ga hoće kao poslušnika, zato što ga doživljavaju kao poraženog u hladnom ratu. I oni uopšte neće Rusiju da dožive kao partnera. I malte ne, ja sam ono često govorio, oni se prema Putinu ponašaju kao da je predsjednik Republike Srpske. Mislim, a to je jedna nuklearna sila, jedna ozbiljna sila koja se stabilizovala i koja prosto to neće da dozvoli. I ona je ušla sada u ovu priču. Možemo sad govoriti da li je napravila neke greške, da li nije i tako dalje, ali je činjenica da se NATO širi i da je Rusija egzistencijalno bila ugrožena. E sada, taj ulazak Rusije u rat prosto deli svet sada. Jer vidimo s kojom žestinom je Zapad krenuo u konfrontaciju. To deli svet, mi ostajemo sa ove strane na neki način i to je sada negde naš problem kako ćemo održati taj... Ukoliko krene pritisak sa Zapada, to me zanima. Šta bi Srbija u tom trenutku trebalo da radi? Evo, ja ne smijem da zamislim šta bi moglo da se dogodi u slučaju da Srbija uvede sankcije Rusije. Pa ovo mora biti ozbiljno da nekako elaboriramo. S jedne strane, naše trgovinske veze i ekonomske veze sa Zapadom su ogromne. Investitori sa Zapada dolaze kod nas i povlačenje investitora može ne da nas uzdrma, nego gotovo da nas baci na kolena. E sad je samo pitanje, da li Zapad to može da sprovede? To ću reći. S druge strane, energetski zavisimo od Rusije i zavisimo... Naš nacionalni, ne samo identitet, ne samo državni razlog, ne samo državni interes, nego i naš obraz zavisi od stava Rusije. Ja ću podsjetiti 2015. godine, mislim da je bilo rezolucija o Srebrenici, da smo mi trebali da budemo prikazani kao genocidni narod. Britanija je to pokrenula. Veto Rusije nas je spasao. Znači, obraz, mi bi jedini bili u svetu proglašeni kao genocidni narod. Dakle, obraz naš zavisi negde od Rusije uz, naravno, nacionalni državni interes i tako dalje. Kosovo i uopšte ta priča oko Kosova, da nije bilo Rusije, bi se odavno završila, da nije bilo ruskog veta. Dakle, mi negde s te strane zavisimo od Rusije. E sada, kada sam rekao ove sankcije Zapada da nam mogu nauditi i takako, moramo da obratimo pažnju da je Orban dobio izbore, što je jako bitno. Zato što Orban nije uveo sankcije Rusije. Pazite, on je u Evropskoj uniji, on je u NATO. Turska nije uvela sankcije Rusije. Orban je rekao ovako, vrlo jednostavno, na ono Bajdenovo iz Amerike, morat ćete da oblačite džempere, da malo grejanje zavrnete i tako dalje. Orban kaže, nije stvar u džemperima. Stvar je u tome da Mađarska ne može da funkcioniše, nije samo džemperi, stvar je privrede pre svega. Mađarska ne može da funkcioniše bez energenata iz Rusije. Mađarska staje, Mađarske nema. Pa je onda vodio kampanju Orban protiv Zapada. Zapad je negde gurao opoziciju u Mađarsku da negde ili da sruši Orbana ili da ga negde oslabi. Ali ovaj rezultat, praktično duplo više Orban dobio glasova, negde govori da... To jedinstvo i ta homogenost Zapada nije takva kakva izgleda. Zapad je izgradio tu homogenost na ovom konfliktu sa Rusijom. Ja bih rekao na strašenju Evrope od Rusije, koje traje decenijama, ali koje je sada negde radikalizovano. I Evropa negde prosto je pogubljena u celoj ovoj priči, celom ovom informativnom ratu. Informativni rat pre svega je na delu. Dakle, ali pitanje je koliko će to trajati. Zašto je ovo nama jako bitno? Vidimo u Crnoj Gori da također se pokušava nametnuti jedan model vlade da bi Dritan Abazović, koji nema podršku, ali uz neku podršku DPS-a koji pada, zauzeo praktično vlast i preuzeo kontrolu nad državom, ali na neki način to nije odraz volje naroda.
E sad, zašto ovo sve govorim? Političke procese koje Zapad hoće da kontroliše ovde na Balkanu, on izgleda ne može potpuno da iskontroliše. Da je Orban, recimo, pao, nama bi bilo mnogo teže da se sami prsimo, da tražimo neutralnost i tako dalje. Ovako uz Orbana, koji njima mora biti pre meta, jer on je u NATO i u Evropskoj uniji, mi to nismo ni jedno ni drugo, jesmo kandidat, jesmo, hoćemo da idemo i tako dalje, sve je to okej, ali prosto mi nismo tamo. Ako hoćete da disciplinujete nekoga, disciplinujte prvo ove koji su unutra, pa onda dolazi red na nas. Tako da u tom nekom kontekstu se pokazalo da Zapad za sada ne može da kontroliše političke potpuno, naravno. Mi smo, kako da kažem, u dvorištu NATO-a, u dvorištu Zapada. On ima najveći uticaj na političke procese ovdje, ali ne može potpuno da ih kontroliše i tu se javlja jedna mogućnost, dakle, naša da pokušamo da održimo taj neutralan status. Ali taj ulazak stranaka koje su desnog spektra, kao što smo rekli na početku, one jesu proruski orijentisane, što negdje i logično, i tako se isto smanjuje ta kontrola, čini mi se, to će pokazati prosto naredni period. Zanimljiva je uloga Socijalističke partije Srbije. To nismo pomenuli. Ministarka Mihajlović je ovih dana davala izjave kako Dačić neće biti premijer, pa se onda u javnosti pojavila priča kako, u stvari, to i nije neka tajna da Rusija podržava Ivicu Dačića, prosto Socijalističku partiju Srbije. Pa evo, da li će Srpska napredna stranka ući u neku vrstu koalicije ili se pokušava istisnuti SPS iz cele priče? To je jako zanimljivo i baš ovako dosta ljudi bavi time ovih dana. Jeste. Gledajte, SPS je podržao Vučića, odnosno Vučić je bio kandidat SPS-a. U traženju modela kampanje, oni su istakli Dačić premijer. Znači, oni nisu imali baš tu mnogo izbora kako da se orijentišu. I oni su dobili začuđujuće veliki broj glasova. Oni su se negde vratili. To više bio kao marketički neki potez Dačić premijer ili on to zaista misli? S druge strane, Dačić je uradio ono što stalno radi u kampanjama. Dačić se može zameriti mnogo što šta, ali mu se ne može uskratiti, ne može se ignorisati to da je on vrlo vešt političar. Dakle, on je u kampanji praktično pričao priču kao ove konzervativne desne stranke. On je uvijek tako radikalan u kampanjama. Znate, on je radikalan u kampanjama, onda kad uđe u vlast, onda kaže uzmite ustav i idite na Kosovo. Mislim, onda potpuno promeni retoriku. Ali to je negde politička borba i to je negde za razumeti. Što se tiče koalicije sa SPS-om, vidjet ćemo kako će ići. Mnogo karata je otvoreno, ali moje mišljenje da su do sada dobro sarađivali manje više i da jedna vlada mnogo veća treba da sadrži obavezno SPS u sebi. Zašto je to bitno? Da se mi ne lažemo, Rusija radi sa onim ko je na vlasti. Trenutno je Rusiji najbitniji Aleksandar Vučić. Ali ima i Dačić dobre odnose sa Rusijom i to je tradicionalno. To je s jedne strane. S druge strane, kada vi ulazite u ovaj period, malo pre smo pričali o tome, period najverovatnije jakih pritisaka, najverovatnije pritisaka da se uvedu sankcije Rusiji itd., da se opredelimo, što nama ne može dobro doneti. Mi moramo da nekako ostvarimo neutralnost koja će nam davati otvoren prostor, otvorena vrata i na zapadu i na istoku. Sad, ovo što ja pričam je maksimalistički. Ovo deluje, možda će doći situacija da je to prosto nemoguće, ali prosto mi moramo za to da se borimo. E sad, ako hoćemo za to da se borimo, ne može jedan čovjek, jedna stranka, koliko god bila velika, koliko god taj čovjek bio sposoban, ne može da preuzme sam odgovornost. Zato bi trebala jedna velika vlada, ja mislim, osim Dačića. Ne bi bilo loše da neka stranka konzervativna uđe u tu vladu. Dakle, jedna velika vlada koja ima jednu široku narodnu podršku, već imate sa SNS-om pola. Kada bi ušli još neki akteri, to je već 70-80% podrške naroda i onda ta vlada kao jedan faktor koji zaista ima i legalitet i legitimitet, negdje da stane ispred naroda i bilo kakvu odluku da donese, kaže to je to. Mi prosto tako moramo i prosto na taj način ćemo da reagujemo i da trasiramo neki naš politički put. Ono što je jako bitno, moramo, kažem, da mi unutra u sebi uvek gledamo, ne ono da li si za Putina ili protiv Putina. Šta mi u krajnjoj liniji imamo sa tim? Naše je da budemo za sebe. Naše je da u ovom sukobu koji je sukob velikih, koji je sukob koji mi ne možemo
praktično nikome ni pomoći ni odmoći, da se nekako sklonimo sa tog i izopštimo iz tog sukoba i da gledamo negde svoj interes. Za sada je to išlo jako dobro. Ja bih podsjetio u Ujedinjenim nacijama, Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, kada je doneta rezolucija kojom se navodno osuđuje napad Rusije na Ukrajinu, ja mislim da ne. Tamo piše da se izražava žaljenje zbog napada. Mi smo se tome priključili, ali nije šteta velika. To nije zvanična osuda. To je žaljenje zbog napada na Ukrajinu. A s druge strane, kada vidimo koja je Rusija označila zemlje kao neprijateljske, one koje su uvele sankcije, mi to nismo. Znači, vidi se da je fokus Rusije bio na tome. Dakle, i u tom nekom smislu za sada smo mi gurali jednu priču i upravo zbog toga, to je rekao na prvom obraćanju predsjednik Vučić, u smislu, ja sam morao da pričam državnički, ja ne mogu da pričam svašta, ja sam na vlasti. A ovi što su mogli da pričaju svašta, dobili su neke političke poene. Jel? E sada, zamjerka SPS-u je verovatno ide u tom pravcu. Vi ste isto bili na vlasti, a pričali ste jako slično kao ovi drugi. E sad, opet, s treće strane, ako gledamo, svako se u politici snalazi kako zna i ume. On prosto bira svoj trenutak da negde uskoči sa nekom pričom koja je odgovarajuća u tom trenutku, koja će mu doneti glasno. E sad, ovdje je zanimljivo još jedan moment kada je reč o putu Srbije ka Evropskoj uniji. Ovdje je logično da se negde liberalna politička misao već polako izbacuje iz parlamenta. E sada to će svakako udaljiti Srbiju od evropskog puta. I zanimljivo je isti mah i reanimacija monarhizma u Srbiji. To bih isto volila da prokomentarišemo. Ovo je dosta ljudi dalo podršku tome. Svakako oni će također ući kroz patriotski blok Dveri i koaliciju NATO, da, oni su dobili ove dosta mesta, da, i to je isto jako interesantno, to će ovako biti jedno osveženje, ali dobro, to i jeste negde u srpskom biću, taj uopšte okretanje tradicionalizmu, ili prosto sve to dovelo posljednje dve godine da se ljudi promene uopšte cijela ova situacija, pa evo i sad ovo sve što se dešava u Ukrajini, ali svakako zanimljiva jedna pojava. Pa znate kako, monarhizmu je 45. godine učinjena velika nepravda i tadašnja Jugoslavija je postala republika što, dobro, Srbi su Jugoslaviju doživljavali kao svoju državu, pa onda mogu da kažem što Srbija nikada nije bila. Srbija je do 45. godine uvijek bila monarhija, što bi rekao vladika Nikolaj, uvijek imala domaćina svog, uvijek imala onoga koja je glava kuće, ajde tako da kažemo, jel? I onda je prosto prirodno da negde u kolektivnom, nesvesnom kod Srba postoji uvijek ta jedna priča i potreba za monarhiju. E sad, koliko je ovo autentična priča? Pa jeste, s jedne strane, mi imamo pogotovo u koaliciji NADA je Vojislav Mihajlović, Matija Bećković i tako dalje. Znači, to su Vojislav Mihajlović je unuk Draže Mihajlovića, jel? A opet Matija Bećković je stari član Krunskog saveta i to jeste jedna autentična monarhistička ideja koja svakako negde je prosto prirodno da ako ništa drugo, ako sad nemamo neke uslove da radimo ažurnije i detaljnije i snažnije na obnovi monarhije, bar neka ta opcija egzistira, neka se zna prosto da je Srbija uvijek bila monarhija, da je to neko, ja bih rekao, prirodno stanje Srbije. E sad, za sada to je daleko prosto i to nije trenutna realnost i svakako da je Srbija okrenuta sada nekim izazovima koji joj sleduju u skladu sa ovom krizom, jer ovo ne zna niko kako će se završiti. S druge strane, pitali ste me za ove prozapadne stranke. Ja sam napisao jedan tekst za jedne novine da bi bilo dobro da one dobiju što manje glasova, a da upravo ove konzervativne stranke eventualno neka uđe. Parlament nije se znalo da će baš sve tri ući, ova velika izlaznost je to pojačala, ali prozapadne stranke su gubitnici ovih izbora u svakom slučaju, pošto iz više razloga. Prvi razlog, oni su dobili 13%, očekivali su sigurno više. Drugi razlog je to što su one smatrale i stalno su govorile, pa se onda stvorio utisak da veća izlaznost ide njima na ruku. I mogu vam reći da svi kad smo vidjeli veću izlaznost od 8 do 9 do 10 dok nisu počeli prvi rezultati da dolaze, svi su pomislili negdje da su oni negdje profitirali. Međutim, na kraju su oni dobili čak i manje nego što su očekivali pri manjoj izlaznosti, što govori da ta priča ne stoji. Taj rezervoar glasova je pre svega sada išao
partijama konzervativnim, koje su sve, tri su praktično ušle u parlament, što niko nije očekivao. S druge strane, on je raspodeljen. Raspodeljen između, nisu naravno sve dobile ove konzervativne stranke, on je raspodeljen, ja mislim, ravnomerno, procentualno i SNS-u. Da, opoziciju možda će predstaviti tako ujedinjeni za pobedu Srbije. Oni će biti, kada govorimo o opoziciji u parlamentu, je li tako, najbrojniji? Da, oni će biti najbrojniji, ali oni su dobili 13 zapeta nešto. I ako da, to uzmemo, je tih 13 ako uzmemo pričali, koaliciju, da. Moramo sa koliko, oko 5%. Da, oni su 4,6, mislim. Da, da. I ne znam, Tadić nije prešao cenzus 1-2%. Koliko da ima dosta koji su ostali. Uglavnom, to je ekipa koja ima neki 20% glasova. I to je njihov plafon. Oni imaju jedan problem, što je... Oni imaju jedan ideološki stav koji je drugčiji od velikog dela naroda. I onda imaju jedan misionarski moment kod njih da oni prosvećuju narod. I onda, kada oni izađu na izbore, desi se jedna čudna, kako je to Dragoslav Bokan jako dobro rekao, oni izađu na izbore i smatraju da oni testiraju narod, umjesto da shvate da narod testira njih. Jer, gledajte, oni, ako narod glasa za njih, onda je narod ok, proevropski, savremen, prati trendove itd. Ako ne glasa, onda su sendvičari, krezubi itd. I to je suština, ali gledajte, to je jedna generalna greška u modelu razmišljanja. Vi živite u Srbiji, vi imate taj narod. Vi sa tim što ne možete da dobijete preko 20% nikada i što tako tretirate i tako doživljavate narod, vi ste se otuđili. Greška je u vama. To je prosto suština priče. Što je pokazalo, naravno, što je pokazalo. Otuda oni često, pričajući s njima, često ne razumeju Aleksandra Vučića i kampanju Srpske napredne stranke, koja za njih izgleda malo primitivna, malo, tako da kažem, spušten nivo, jednostavna. Ali prosto to je negde velika većina naroda, ne mislim primitivna, nego mnogo jednostavnija, mnogo... Ne možete vi pričati o genocidu u Srebrenici, ne možete pričati o... Mada se oni nisu sad izjašnjavali, pokušavali su da izbegnu te teme, ali vrlo, vrlo, vrlo nevešto, pošto su prepoznatljivi po tome. Vi morate prosto uvažiti neke stvari koje su od srpskog nacionalnog interesa. E sad, kad to uradite, kad narod vas prepozna kao svog, vi onda možete u toj svetskoj areni nekada nešto da popustite i narod shvata da je pod pritiskom, na primjer, Vučić, da je pod pritiskom da uradi ovo, da uradi ono, da uradi, da neke stvari mora da uradi, da ne može prosto sve da odbija, da ne može u svemu da kontrira globalnoj eliti ili međunarodnoj zajednici, kako se kolokvijalno zove, u stvari zapadni svet, jel? I onda oni kažu ovako, recimo, pa i Vučić to isto radi, on je simulira neku nacionalnu politiku, ali je to u stvari prozapadna politika. Nije to baš tako. On prosto mora u nekim situacijama neke stvari, kao, evo sada konkretno što smo pričali, on nije mogao da, ne znam, srbuje i da hvali Rusiju i tako dalje. On to prosto ne sme i ne sme bilo ko se nađe na tom mestu. Ali ako te narod osjeća kao svog, a njega osjeća, on je to uspeo i to je, prvo on je i takav, a drugo i to je jedna dobra politička kampanja i dobar politički marketing. On je to uspeo i kada to tako bude, onda narod može da razume zašto neko čini neke poteze koji nisu nekada baš najprihvatljiviji i nisu nekada najpopularniji. S druge strane, kažem, ova jedna grupacija, oni neće uopšte da menjaju sebe, da se prilagode. Oni obično imaju taj nastup, mi ćemo da promenimo narod. To je suština. To je ide iz negde globalnih centara moći. Oni su kao jedna produžena ruka, periferni deo te elite, a to je taj neki misionarski moment kod Amerikanaca, pre svega i kolektivnog zapada. Mi ćemo da promenimo ceo svet, da postane demokrati, da postane kao mi i tako dalje. To je suština. Mislim da je to ključ njihovog. Oni su neuspeh doživjeli na ovim izborima. Možemo reći o nekom laganom padu Srpske napredne stranke, laganom koji još nije odlučio, daleko je od odlučujućeg. Da, mnogi su komentarisali, ne znam, predsjednik je imao ne znam kakav izraz lica u noći pobede i ostalo, tako da su počeli ovako već da učitavaju neki početak kraja. Evo, Zdravko Ponoš je rekao, ovo je, ne znam, početak kraja Srpske napredne stranke, a onda je otišao, napustio svoju stranku i otišao u političku istoriju, pretpostavljam, sa svojih 18,25%. To isto je interesantno nešto što se dogodilo ovako vrlo brzo. Niko nije očekivao da će tako brzo da se dogodi. Gledajte, na tom delu, tom prozapadnom delu opozicije su se desile neke stvari. Ponoš je kandidovan za predsjednika od strane Đilasa. Mm-hmm. On je iz Jeremićeve stranke. Jeremić je to čuo na medijima.
Jeremića od tada gotovo da nije bilo u kampanji, nije se video nigde. Šta to govori? To govori da je tu došlo do ukrupnjavanja, a to ukrupnjavanje u stvari taj razmontirani DS se praktično ujedinio ponovo u tu koaliciju. Ali to ukrupnjavanje je bilo brutalno. Otu Tadić nije ušao u to i nije on se do kraja izrazio, ali govorio o načini kako se to radi, nisu najbolji i tako dalje. Mislim, videlo se iz toga da je to bilo toliko brutalno. Ovaj potez govori o jednoj brutalnosti da se htelo stvaranje jednog bloka, jedne alternative, da konzervativne stranke nijedna ne uđe, da ovi ostvoje dosta više, bar neki 25-30%, da se pokažu kao jedna alternativa, moćna, moćna, pazite, ovo je jako bitno, moćna, koja onda šalje signal Zapadu. Kada god Vučić nešto ne uradi kako treba, mi smo tu da ga zamenimo. Ako treba i van institucionalnim sredstvima. Zato je bitno za stabilnost Srbije, ovo ne govorim ni zbog Vučića, ni zbog Srpske napredne stranke, nego za stabilnost Srbije je potrebno da ta grupacija bude što slabija. I to su ovi izbori pokazali, da ona nije jaka koliko misli da je jaka. Jer, pazite, kad je ona slabija, ona nema prosto ni elan, nema ni taj doživljaj. Drugo, i na Zapadu nije doživljena više tako kao jedna moćna koalicija koja negde... Ali oni su sami sebe rasklemali, kako bih rekla. Naravno, oni nisu mogli nikako da se dogovore ni pre, ni posle. I evo sad, da li bi ovo moglo da dovede do razlaza Đilasa i Jeremića ova situacija sa Ponošem? Pa, znate kako, ja vidim da ovde Đilas preuzeo sve konce. Tu i sad odlazak ili, ili dolazak ili odlazak nekoga tu više ne igra neku ulogu. Ja mislim da Đilas drži tu potpuno sve konce. Ko hoće da uđe pod njegovim uslovima, hoće, ko neće, taj otpada. Zaista vrlo, vrlo, vrlo brutalno. Vrlo brutalno se radi. Gledajte, često se spočitava Vučiću da drži autokratski svoju stranku. I da kontroliše i opoziciju, da u Srbiji ne postoji opozicija. Ali gledajte, pa evo, postoji li opozicija ovde imate, to je pitanje. Da, ovde imate brutalnost snažniju u tom delu opozicije. Imate brutalnost snažniju. Znate, to je jedna projekcija, kažem, ni tu Zapad nije potpuno iskontrolisao političke procese. Projekcija je sledeća. Tip kolonijalne demokratije. Imamo jednog na vlasti koji je jak, ali imamo i jednog jakog koji je odmah pored i koji je tu da preti. I onda manevarski prostor onoga koji vodi državu se smanjiva. Otuda je jako bitno da ne postoji niko toliko jak. Zato ja kažem, SNS, iako nije prvi put osvojio 125, on je osvojio 121, to je praktično kao da je osvojio to, i da napravi jednu širu koaliciju, da ta pretnja bude što slabija. Jer mi ulazimo u turbulentna vremena gde će biti potrebna snaga, gde će biti potrebno da ako se neko pobuni, ako pokuša van institucionalnim sredstvima da ruši vlast, da ispred sebe ima jednu veliku većinu u Skupštini, jednu snažnu vladu, jednog snažnog predsednika, to već ima. I znači tu jednu stabilnost i tu jednu snagu. Jer onda je to mnogo teže uraditi. Mi smo primetili da pre nekoliko godina su pokušane obojene revolucije u Republici Srpskoj, nisu uspele. One ne uspeju svugde. Ali kad je to, recimo, da je ova koalicija dobila neki 30% glasova, da je dobila nekih 80-90 poslanika, to bi njima dalo krila i njima bi dalo doživljaj da su oni dovoljno jaki da mogu neke promene da izvrše ukoliko to bude bilo potrebno. I Zapadu bi to reklo to. Ja mislim da još nije u igri, da još uvek Vučić ima otvorena vrata na Zapadu, ali onda bi bio sa smanjenim manevarskim prostorom i lakše bi ga bilo uceniti da praktično ispunjava sve iz njihove agende. Evo recimo konkretno, sankcije Rusiji bi bile sad potpuno izvesne. Ili bi ih on uvodio, ili bi na neki način možda bio pritiskan, pa čak možda i rušen zbog toga. I onda moguće i uveo zemlju u nekakvo ratno stanje, što je najopasnije. A to je ono najgore što bi se nama moglo desiti u ovoj situaciji. Kada narod, i narod je to prepoznao, kada je narodu najbitnije, da li će biti grejanje, da li će biti gasa, da li će raditi fabrike. I hrane. Priča se dosta o nesrećicama hrane, o poskupljenju. Da li će biti hrane. To je ono što nas čeka. Da li će biti... To je sad narodu najbitnije. E sad, zamislite, u toj jednoj situaciji vi imate, na primer, neke
nemire, destabilizacije. Mislim, onda više nema niko, čak i taj neki, ako bi bio i dobar, dok on dođe na vlast, dok račisti, dok ovo, dok ono, tu je milion drugih stvari koji bi se desilo, što bi nas negde srozalo i u nivou životnog standarda, i u, ne znam, nivou saradnje i sa Zapadom. Otkinulo bi nas potpuno od Rusije. Mislim, teško bi se oporavili. Zato je potrebna ta stabilnost i zato je ovo dobro što se desilo. Tako da, generalno, kad pogledam izbore, isključivo gledajući Srbiju, mislim da pogotovo predsjednički pre svega, mislim da su parlamentarni također jedan dobar odraz i jedna dobra šansa da se napravi jedna vlada, široka koalicija koja bi negde garantovala stabilnost u ovim teškim vremenima koje dolaze. Samo ću za kraj da vas pitam u vezi sa izborima u Beogradu. Đilas je tražio da se ponove izbori na nekim biračkim mestima. Rekao je da je Srpska napredna stranka ukrala 70.000 glasova. Odakle ta priča sada? Pa to još za sada nema nikakvih dokaza. Da su kontrolisani i da nije bilo nikakvih nepravilnosti koliko ja znam u Beogradu. Pa gledajte, sad, ja nisam toliko pratio beogradske izbore, prosto nisam iz Beograda, ali čuo sam da je bilo spornih 130 biračkih mesta. Ili 132-3, da je Gradska izborna komisija na 128 izglasala da to nisu neke nepravilnosti koje utiču na izbore. Sad oni imaju dalje pravo žalbe Republičkoj izbornoj komisiji i ima par nekih mesta koja će se ponoviti. Ako ostanu samo tih par mesta da se ponove izbori, to ne može uticati na ovaj rezultat po kojem bi Srpska napredna stranka i Socijalistička partija Srbije imali 56, znači imali većinu. Ukoliko dođe na više izbornih mesta do ponavljanja, onda oni idu na varijantu da ajmo ljudi, grupacija Borisa Tadića, sa 2,78 koliko ima, da preskoči cenzus i da onda oni imaju negde 1-2 poslanika više. Tu je, oni idu na tu varijantu, ali ko oni, mislim? Onda imate, pazite ovako, imate s jedne strane prozapadna opozicija, s druge strane imate konzervativne partije desne orijentacije. Da li možemo da zamislimo u toj vladi? Bili su sinoć, rekli su, svi su se skupili i bilo je tu negativnih komentara i od strane Srpske napredne stranke i od strane mnogih. Bilo je i pozitivnih, bilo je poruka opozicije. To jeste neka poruka, oni su se kao svi skupili. Međutim, zavetnici su poslali predstavnika. Dveri, Boško Obradović su isto poslali predstavnika. Mislim da je Miloš Jovanović poslao predstavnika. Nisu oni dolazili. Dakle, to je u sklopu nečega, daleko je to, šta hoću da kažem, daleko je to skupljanje od realizacije nekakve koalicije. Pritom još ne znamo da li bi ta koalicija bila dovoljna. Po meni je možda prirodno da i zavetnici i svi oni odu na taj skup, mada bi mi bilo jako čudno, pogotovo zavetnici, a i Miloš Jovanović, da naprave nekakvu koaliciju sa njima. To bi bilo jako čudno i jako bi ideološki. Može tu da se kao pravda, to je Beograd, to nije ovaj. Ali Beograd je, kažem, treće mesto u gradonačelnik Beograda je treće mesto po značaju u Srbiji. Nije isto koalicija lokalna u Beogradu sa, ne znam, tamo nekim manjim mestom u unutrašnjosti Srbije. Dakle, mislim da to još nije toliko za uzbunu i mislim da je to više kurtuazno. Na neki način su se skupili i može da bude još jedna stvar da te, one su male stranke sve, da na neki način dižu cenu sebi, da negde poručuju i Vučiću, mi možemo i s ove strane, pa sad ako nas zovneš, računaj da mi nismo 100% tvoje. Jel? Tako da vidjet ćemo kako će se to odvijeti, vidjet ćemo šta će se u Beogradu, da li će se ponavljati nešto. Da li će doći do eventualno ponovljenih čitavih izbora u Beogradu? Mislim, ne verujem da će doći do toga. Da, zapravo to. Ali moje mišljenje je ovako, da ta čista matematika različitih ideoloških grupacija ne može da tvori dobru vlast. Mi imamo opet ovde, iako je nešto manje Srpska napredna stranka dobila nego 2018, opet imamo da je dobila 48 odborničkih mandata, SPS 8, kako sada stvari stoje. To je 56. Znači, imamo vladajuća stranka negdje da je praktično pobedila. Neke, sad to deluje ovi navlače na ovu stranu, da je to negdje nerešeno. Ali vi sad imate u tom drugom spektru. Da li vam je logičnije? SPS i SNS ili moramo ujedinjeni za
pobedu Srbije, kako li zove Srbije, odnosno Marinika Tepić, Milica Zavetnica, Miloš Jovanović, Boško Obradović. Pa to zaista ne deluje nikako i ne odaje nikakav utisak. Jer pazite, jako je bitno, ta vlast bi onda 4 godine negde bila na neki način konfrontirana i sa državnom vlašću. Na neki način skup raznoroznih elemenata koji bi se negde na silu ugurali, koji bi teško funkcionisali. I pitanje je kako bi onda uopšte Beograd funkcionisao. Mislim, u tom nekom smislu mislim da je bolje za Beograd da se ova stara koalicija formira. Naravno, pričat ćemo u narednom periodu kada budemo imali jasniju sliku šta će se dešavati. Hvala vam na predviđenjima i vidimo se uskoro. Hvala vam na pozivu i kao i uvek rado se odazovem. Poštovani gledatelji, hvala što ste bili večeras sa mnom. Prijatno večer.